Ostavljena. Čestite ki od mene i reći čestite vam u... Malo glasnije ne čujem na te. Na petogodišnjom prelepog braka. Dobro, dobro, ajde, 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 ajde. I ti kažem da ništa ne pomaže to što sam. E, tu pesmu naručujemo večeras. Ako dođe muzika. Šta si rekla? Da čestimo ki u moje ime. Da čestite ki u tvoje ime. Uslužite malo. Ej, Slobo, da čestite mi u tvoje ime. A ne, to ću prepustiti tebi, ajde, neću. Slobo, ja ne izlazim odavde. Da mi je korkovalio sa bundanje. Pa nemoj izlazim odavde. Vidjet ćemo, šta će se dešavati. Jer u tvoje ime da čestite. Oću. Oću reći. Znači, ipak će biti slavlja. Ipak će biti slavlja. Ti da pevaš. Držim vam palčeve da... Znači, da tako, bi volela, ništa. Da bi bogažen sve. Ništa od poklona. Da vidim da li je ona tebi nešto spremila.